Vaš čovjek si bilo, slobodno me krivi što sam zapalio hip-hop slobodno. Godinama samo predstavimo novog hajpmena, Dražena Stojovića. Interesantno je to da je on ispod sela sa bradom, mnogi ljudi nas brkaju, tako da sad ćemo jednu foru da napravimo, sad će on da izađe na binu, da vidimo kako će publika da reaguje. Bijedneli su prve dvije strofe ove pjesme. Jest da su o meni, al o tom niko saznat ne smije. Jer pogledaj me sad, triću odjednom da kresnem. Kažu mi smo četverat pa po njima divljam ko geste. Jer može mi se, oko mene ribe množe mi se. Nosem dišem koksa se pare, a što ga brišem. Niko ne troši više jer se stalno mangu pišem. A loše mi se piše jer me svinje pokupišem. Boga upiše u mene jer traže odgovore. Hoće da špijunišem ili će da me zatvore. Okej, ne tražite više, lik vam se krije dolje. Samo šlic da otvorim da biste ga vidjeli bolje. Puši ga inspektore, džabe mi se mrštiš. U kraju kad me vidiš u gaćama nuždu vrši. Ja jebeni sam boss, mene ne možeš da priuštiš. Svako nek se dolje spusti! Destinacija je stari aerodrom, roditelji na putu pa se kod mene saznajemo. Svinite mama i tata što sam vas zajebo, jer rekli se prešuki, ja sam upravo najgoj. Prazna gajba bije puna tajbi, drugo vajbu, tu većih vajfi. Još je svakako sajsi, a el sajsi nikad ne tajpi, nego rajpi. Pružim sve kad kažu daj mi.